naša kultura improvizatorska, srpska. I to je recimo isto kvalitet veliki. Ali ne možeš sve bre da improvizuješ. Recimo autoput ne možeš da se improvizuje. Da, za razvoj biznisa je vrlo bitno da pokušaš što više... Naravno, nije problem ako se pravi greška. Ljudi će reći, pa znaš šta, ja ne mogu da pravim plan jer ne znam. Pretpostavi. Pa ako pretpostavka nije dovoljno dobra, prvom prilikom kad to shvatiš, promenit ćeš taj plan. Ali ćeš ga opet imati. Opet će nešto da te vuče na tu stranu. Ući u neki poduhvat koji je jako skup bez plana, to je kao pucati na slepo. Znači ti staviš povez, dobiješ pištolj i pucaš u metu koja ne znaš gde je.